Veliki šef izgleda krenuo je baš da dobro iznenađuje za drugare, pa kada je ušla Jovana Ljubisavljević da obilježi svoju godišnicu veze sa Stefanom Karićem, Janjuš je otišao do drveta mudrosti, a drvo mudrosti imalo je i spektakularno iznenađenje za Janjuša. Drvo, ti znaš koja bi moja najljepša nagrada bila da vidim moju krunu, ali što god da bude, bit će, rekao je Marko Janjušević Janjuš, a drvo mudrosti mu na sve to je odgovorilo. Janjuše, ja volim da ispunjavam želje svojim zadrugarima i zato kreni na kapiju. Odma, saopštili su mu. Još uvijek se ne zna šta je Janjuša čekalo van kapije. Nadamo se da je vidio svoju čerkicu, jer Janjuš je zaista isticao da želi da vidi svoju čerku, pa se iskreno nadamo da je dobio tu priliku. Veliki šef ispunjava želje za drugarima. Stefanu je došla misica, Janjuš je izašao, pa ga je možda sačekao iznenađenje koje je on i žarko želio. Tako da ostaje se vidi šta će veliki šef još uraditi za zadrugare povodom sedmice ljubavi u najpopularnijem reality programu.